Gde god se priča o Zlatiboru, tu je i takako. Ovde već godinu dana radi i u tome uživa. Na svojim blogovima promoviše najlepšu srpsku planinu i vredno uči naš jezik. To je mnogo teško, ali ja, od prošle januara počinjala sam, ja učim. Na Zlatibor je stiglo u vreme zime, ali u njemu uživa bez obzira na godišnje doba. Uči srpske običaje i već je uočila neke razlike na rođendanima i venčanjima. Zna šta je slava i obožava srpsku hranu. Teško, ali da volim da srpski hranu mnogo također. I posebno ovde da prošeta i... Voli vino, ali zna i šta je rakija. Ovde rakiju, ja. Ja, nema čansu da idem i vidim da kako se pravi rakiju, ali da mnogo interesantno da vidim. Za godinu dana proputovala je skoro celu Srbiju i bolje upoznala destinacije u okruženju. Volim da se rugojno mnogo, zato što ima mogla da vidim da tradicionalno da život tamo. Kako dolazi iz uređene zemlje, ne sviđaju se kada vidi smeće na ulici, ali voli ljude, prirodu, vazduh na Zlatiboru. Sviđa mi se ima mnogo da mali selo i za nova godina, srpska nova godina, išla sam na Jablanici i to je bilo interesantno za mene. Kolege kažu da je sjajan saradnik. Naučila je da igra kolo, bila je u Jablanici na proslavi srpske nove godine, tako da ona upoznaje naše običaje, mi upoznajemo njenu kulturu japansku i tako da nam je veoma zanimljivo ovdje. Ona zapravo i zastupa tu japansku filozofiju Kaizen, to jest u svakom pogledu svakim danom sve više napredujem i to je ono što je donela kod nas u firmu. Direktor turističke organizacije Zlatibor kaže da će im takakim boravak otvoriti mogućnost saradnje sa turoperaterima i novinarima iz Japana i osigurati veći broj gostiju iz ove daleke zemlje. Za vrlo kratak period koleginica se uklopila u sve naše tokove, generalno se uklopila i u sam život, kolege su je zaista primili onako lepo, dobro, uklopila se i u kolektiv, uklopila se i u društvo, u meštane samog turističkog centra Zlatibor, ima pozitivne kritike za samo turističko mesto, za način života u samom Zlatiboru. Takako je u Srbiji do marta sledeće godine, a već posle toga čeka je neka nova destinacija. Iako je do sada obišla skoro 70 zemalja, sudeći po njenom osmihu kada govori o Srbiji, verujemo da će kući poneti dobre utiske i da će poželjeti da se vrati. Snežana Ostojić, Televizija Nova, Zlatibor.